I gde ste ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Danas smo rešili da iskoristimo vikend, iako ponovo vreme nije baš na našoj strani, da odemo u Bojnice. Tamo postoji jedan od najlepših zamaka koje možete posetiti u Slovačkoj i rešili smo tamo da odemo ovog puta, iako duže vreme razmišljamo o tome, ali eto kao danas smo odabrali dan za to. Prvo idemo do Klohovca po Mareta i Ivetku i onda idemo polako tamo. Umeđu vremenu sam zaboravio, treba podignem paket. Moja lepša polovina sve stiže na vreme. Da, kao što možeš da vidiš. Evo ekipa mi stepeni da stižu. Evo ga, čovek. E, kao Novak Đoković za finale Davis Kupa. Gledaj ovo. Uglađen čovek jedan kroz jedan. To je to, staneš na pumpu da odmoriš, odradiš seriju benča, seriju trbušnjaka, malo propadanja i pičiš dalje. Šta kažeš ti, kume? Hoćeš jednu seriju da udariš? Sad ne bi. Sad ne bi. Nismo jeli ništa, jo? Da. Ali profi fora ovo prvi put vidi na pumpi, brad. Stigli smo, Maco, jel da? Da. Bez većih problema? Pa nismo imali nikakvih problema. Od nas, od Galante do ovde, to je sve trajalo otprilike, pa nek bude sat i po dva vremena, nemam pojma, otprilike možda sat i po. Jel da? Sat i po. Sat i po. Moja Maca je informacija. Moja ženica. E, ovo ti je ona fora, kao Vrnjačka Banja kod nas. Banja kod nas. Da, to ti sva ta fora. Inače, prvi zapisi zvanični vezani za ovaj zamak su iz 1113. godine i po njima glasi da je ovaj zamak navodno bio drven. Prva varijanta ovog zamka je bila drvena, a kada vidim dimenziju cijelog zamka, prosto mi je neverovatno da je mogla ovolika građevina da bude napravljena od drveta, ali naravno u toku rekonstrukcije sve je to prebačeno u kamenu verziju i on izgleda tako kao što možete da vidite danas. Moram da snimim tebe da mi ulepšaš video. Svi su mi tako rekli, ja moram da slušam. Pa dobro. Šta? Pa Maco, dobro, koje su sljedeće potencijalne destinacije? Pa to neću da otkrivam. A bit će ih? Pa bit će. Dobro. Svaki vikend. Dobro. Pa moramo da nadoknadimo. Prošlu godinu nismo nigde išli. Kako ti deluje zamah? Prelepo, ja sam oduševljena. Stvarno. Pa i okolo ovaj park lepo izgleda. Aha. Baš je lepo i priroda, i zelenilo. I jel treba doći ovdje, šta kažeš ti? Da. Tu je taj vrt Zološki. Da. Šta? Zašto ne pitaš da možeš da snimiš? Koga? Ali bliši už nehode. No. Jeste páčik domáce záujem, môžete sa ísť usadiť. Brat môj jediný. Baš tako, varljivo leto 2021. Gde je Rale da mi potvrdi? Rale, jesam u pravu, brate? Da, brate, 100% si u pravu. Varljivo leto 2021. Eto, od reči do reči. Hoćemo mi da ručamo nešto? Ako ti kažeš.
pa ja sam gladna. Ne biste verovali, ovo malo čeljade ovdje, to je non stop gladno. To samo bi da jede. Uvek. Idemo nešto klopamo. Ćemo mi da savladamo ovo. Biće. A? Biće borba. Znači, ali bolje sad? Sve se bojala. I dalje jedem. Ja kažem, jede. To je nenormalno. Svi su završili, ja i dalje jedem. Vidi ovo. Znači, vojnička restauracija, bomba. Amo, prvo ne dobro. Da odem u zoološki vrt. Najla se i sad ovdje usporava cijelu grupu, ajde. Ćao Niki. Šta radiš? Evo ništa, šetam malo kroz bojnice. Kako si? Ekstra sam, obilazim ovaj zamak iz 13, iz 12. veka. Da malo da pogodim. Dobro izgleda. Idemo. Ajde. Levo. Štrcni meni. Pratimo proceduru. Inače, zoološki vrt u bojnicama, ulaz je 8 eura za osobu, sad ćemo da vidimo šta sve ima. Već na ulazu smo vidjeli majmune neke, ne mislim na Raleta, ovako generalno. Hvala, brate. Kod nas nisam vidio, brate, ovo je dobro sve. Izabereš jezik i pino ti priča. Informiše te. Welcome to the oldest zoo in Slovakia. Znači, mi smo ovdje, a slon je ovdje. Nina je rekla da treba da idemo ovamo kad smo išli ovamo. Znači, Nina je u pravu. Take
mnogo... Tam te pavilo, oni su još obnutite, tam pavilo. Kaže Mare, lepa zebra. Mnogo lepa zebra, samo što počinje kiša. Evo, odlično vreme. Divota. Pre svega lepo vreme, akume. A malo kukanje, bro. Ne bi to bilo to kad ne bi pala kiša, tako da prekinulo nam je obilazak u zoološkom vrtu. I na kraju otprilike sad idemo u smešte da vidimo kako to sve izgleda. Tu da me čekaš. Da vidimo. Kuhinja. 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 Šta se smiješ? Kuhinja. Kuhinja. Dobro, kuhinja? Lepa kuhinja. Lepa je soba. Vidim drugu. To je to. Šta smo čekali, to smo i dobili u suštini. To. To je to. Ovde sa balkona se vidi i zamak, mada je dosta daleko, ne mogu dovoljno da zoomiram, ali vidi se vrh. Toplo krva, nije to krva, ali ne stiva rad. Kaže, obula patike iz 62. Nije. Baš cool patike. Bože. Skroz normalne patike, brate, patike ko patike, svake druge. Ali Mare kaže iz 62. Pa, to je ta moda. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. I ako vam se svidio ovaj klip, udarite like i subscribe. I vidimo se sutra. Pozdrav!